difendi, non vorrei dissenare a te. Altri siamo aspetta sotto sove, bevi per poi la spiri da se smiri, fa papilla martini da ogivi, slušaj grmi mili, no ci bibi, i u slovi ki samo da se snim, zapušen mi nos. I na kraju mi kažemo, i to je to. I sad ti. A ja moram da ti s... Ne mogu, ja ću se pogubim, ja ne znam kako će. Mislim da ju bacim, da pomogu. Ba da, pomozite, napravite ju udu. Pa i Sofija će isto da peva, tako da će da bude lakše. Dobro, ali on će da vas uvede u taj deo. Znači... Da, on će da krene, a ja moram, i onda će da se ugasi, ona vi nastavite. Može. A ja moram, i onda će da se ugasi. Kad krene, meni je to pravo. Ajde, samo taj ideal još. Pustite, meni je ovo zanimljivo, imam susret sa telefonom, posle 3 minuta. Jedem po vodu. Što lepa ta pesma, ko je to? Daniel, Billy, da. Ajde, ajde, ne gubite vreme da prasužemo još jedno. Ej, ja moram da popim vodu, da vidim da li mogu da izvučem tu visinu. Ajde, popi vodu. Ajde, pola devete. Ajde, pa da. Pa da, ajde ona neka proba da pije, se pije vodu, pa ću mi još jednu. Da ti svidim, bebo, bebo, bebo. A šta nije dobro? Znači, a ja moram da ti se svidim, bebo, bebo, bebo. A ja moram da ti se svidim, bebo, bebo, bebo. A ja bih tebe samo na noći ti bi mene hteo. Kože joj tamna, kose joj plava, do skoro ona nije bila leda. Čekaj, nećemo se zaravno putiti. Ej, Petrući, a čuješ ono stvari? Ajde, papi, kako? Bačeno nas, usred.